I pozdrav svima i dobrodošli u novi kripto video. Danas pratimo situaciju, očekujte danas dosta nestabilnosti, verovatno kada izađe ovaj video dobili smo već neke nove podatke oko inflacije i tako dalje, imamo jedan Fed sastanak danas, tako da očekuju neki manju vrednost, ali u zadnjih nekoliko puta smo bili iznenađeni, bila je veća vrednost inflacije, vidjet ćemo već, da ne predviđamo unapred, ali to obično znači nestabilnost u ceni BTC-a. I da vidimo šta se dešavalo u prethodnih nekoliko dana, jer i da je onako dosadno, a to je ono često najbolji period za akumulaciju i verujem da velovi prilično fino akumuliraju, a imamo i podatke da je to zaista tako. Sa druge strane, običan narod kada cena ne ide jednostavno konstantno gore, njima to više nije zanimljivo i oni polako odu da spavkaju umjesto da tada budu najbudniji, ali ne vredi, prolazimo ovo treći put sa vama na kanalu, tako da ne vredi pričati. Idemo da vidimo šta se dešava ako gledamo ceo kripto market, dakle Bitcoin dominance ne zaustavlja se, znači 54% smo prešli i to je sa 2,4 miliona kriptovaluta. Ne verujem da ovde računa svih 2 miliona kriptovaluta, ali svakako apsolutna Bitcoin dominacija u zadnjih nekoliko dana i sa ovim padom jednostavno videli ste kako su se ispumpali dosta altovi, što može značiti da je možda negde dobar ulaz za neke, vidjet ćemo šta će biti. Vrlo je zanimljivo generalni ljudski odnos prema BTC-u, da je to fascinantno i mislim da situacija ko prati NBA, Minnesota i Denver, kada je Minnesota povela 2-0, ljudi su bili u fazonu, to je to, sweep, nema šanse, Denver propao, Jokić najgori, na poklon dobio MVP, ba pokrenuo se situacija, sad je opet, ne, ipak je Denver najbolji, ne, ipak, izvinite. Tako da vrlo slično se dešava i u kriptu, kad skače, svi kripto je najbolji, kad pada, a gotovo, znali smo, rekli smo vam, itd. Tako da pustite to, postavite lepo vaš portfolio. Idemo dalje. Ako gledamo ETH, hteo sam samo ovde da vidite jedan trend, imali smo ovde trend finog rasta i prešli smo milion validatora, znači milion nije ljudi, ali ukupno nodova što se tiče ETH-a, gde su zaključena 32 ETH-a, tako da je bilo nekih preko 32 miliona, ovde možda vidite ETH-a koje je stejkovano. Međutim, ovde vi možete da vidite pending validator, imate dva broja ovde. Prvi broj vam se odnosi na to koliko ljudi čeka da postane aktivni validator, trenutno nula, ali 937 ljudi želi da izađe. Oni kad izađu, to obično znači, ne mora naravno da znači, ali obično znači da ti ljudi možda žele da povuku sva ETH i da ga prodaju, jer zašto bi povukli? Uglavnom, žele da budu likvidni, da mogu sa tim ETH-om nešto da rade. Tako da sa te strane imamo sad trend, došli smo do 115, bi bio neki maksimum, to je milioni 15.000 i onda smo sada pali na oko 11.370 i vidimo da će u narednom periodu se ova brojka verovatno smanjiti za još 1.000. Tako da eto, možda ispratite trenutni trend, možda će doći još ETH koji će biti prodato, ne mora da znači jer ako krene da skače, verovatno će dosta ovih da se predomisli, klasika. Tako da uzmite to u obzir. Sa druge strane, ne treba zaboraviti još jednu stvar. Javio se Roaring Kitty. Ko se ne seća, ovaj lik je praktično pokrenuo, kad smo imali onu meme fazu, ali pre svega na berzi ste imali ubijanje GME-a i AMC-a kasnije, dakle GME, odnosno GameSpot stock, koji, evo, pokazat ću vam danas na šta liči. I zato su uglavnom iskočili meme coini, možda vam je bilo čudno, recimo, juče, zašto, kako itd. Evo, stavim na jednodnevni chart, mislim da se tu najslađe vidi skok. Evo ga. Imali smo skok sa desetak dolara na čak 60 i nešto. To se ne dešava na stock marketu, ali šta se ovde desi? Pa desi se short squeeze, pucaju oni veliki fondovi, oko 5 milijardi dolara su pukli. Znači 5 milijardi je zbrisano zbog tvita jednog lika, zbog ove sličice. Pazite rič, 26 miliona ljudi je videlo ovaj tvit. Dakle, haos. Tako da bude se neki ljudi koji su možda malo zaboravljeni, sad očekujte
potencijalno haos malo na berzi, vidit ćemo koliko će to dugoročno imati snage, ali generalno cela poenta GME-a i celog tog movementa je protiv ovih starih finansijskih ajkula koji kontrolišu tržište, a onda se prave pametni kako, o ne, ovi ljudi se kockaju, mi gubimo pare, a oni bukvalno rade isto to, samo malo bolji, sofisticirani i s više para, pa niko neće ništa im kaže, ali u suštini to je to. Ako gledamo Bitcoin chart, bukvalno konsolidacija na nekih 60.000 i dalje traje. Ako gledamo šta je loše, loše je da konstantno imamo lower high, ali i dalje idemo u stranu. Znači, nemamo ono što smo možda imali kada je ono, ako baš vrh nekog ciklusa, da imate ovaj nagli skok i onda nagli pad, pa nagli skok i onda se mnogo brže se desi taj period. Ovde za sada konsolidacija traje. Ako pogledamo ETF flow, možemo da vidimo situaciju da smo imali dva pozitivna dana. I 13. i 14. maj su bili pozitivni, imali smo i dosta outflow, evo skoro 200 miliona, ako gledamo zadnjih 4 dana ETF-a iz GBTC-a, što nije bilo dovoljno, imali smo više sveukupno ulaska u ETF-ove. I ne glupih ulazaka, imali smo država Wisconsin u Americi, a otkrile da 99 miliona su ubacili u ETF. I to je ono što vam pričam. To će se dešavati sve češće i češće. Penzioni fondovi isto neće znati gde da stave pare. A ako BlackRock stoji iza nečega, ljudi to shvataju ozbiljno. Pogotovo ljudi iz ovog tradicionalnog sveta financija. Nama nije trebao BlackRock, meni bar nije trebao da uđem u BTC, jer BlackRock, kad sam ja ulazio u BTC, je tad pričao svašta za BTC, sve negativno. Tako da, situacija je da ljudima koji su u tradicionalnom finansijskom svetu treba im BlackRock, treba neko da im kaže, e ljudi, ovo je bezbedno. Jer opet, oni se ne igraju s malim novcem, igraju se sa 99 miliona dolara. Tako da je dosta ozbiljna situacija, ali ono što ja kažem, sve više ovakvih priča ćemo vidjeti i sve će biti češće. To će se na različite načine odražavati na cenu, generalno je naravno pozitivno toliko velike kupovine, ali cena bez obzira na to, kao što vidite, može da talasa. E sad, da pređemo na sponzora današnjeg videa, a to je Prime XBT. Imate dole kodove, $80 kodovi, nije loše, nije za fee, nego za trade. Dakle, možete da uzmete, dole su kodovi za trade. Otvorit ću jedan oprezan trade za danas. Možemo sad na ovom nivou da stavimo, ovako ćemo. Place order 0.1 5x, klasika za mene, vrlo nerizično. Ono što vam, na primjer, pošto danas oko 6 će biti brojevi o inflaciji i tako dalje, mislim da će sve to mnogo da talasa. Tako da bi, mislim, bilo mnogo pametno da se ovde stavi jedan lepi take profit. Možemo ovde negde da ga stavimo. I ono što je dobro za sad, da je ovaj interfejs konačno sređen kako treba i da vam piše koliko ste dobri, koliko ste loši, možemo na 6.1.500. E sad, šta je ovde fora? Ovo je čisto test trade, da vidite otprilike kako izgleda. Dakle, kad vi ovo stavite, znači, vi možda zaradite $10 i možda izgubite $10. Vi znate koliko možda zaradite i koliko možda izgubite. Ja sad mogu da kažem, neću take profit, znači ako sam u plusu da je neograničen, recimo, a možete, ali mislim da stop loss treba uvek imati, jer to je ono sigurica. Jer na taj način sebi obezbedite, hej, ne mogu da izgubim više od ovoga. I zato je to obavezna stvar kada tradujete. Inače, ovde ne morate samo BTC, USD, imate, znači, mnogo valuta i ove kripto, a rekao sam vam, imate da birate i druge stvari koje nisu kripto, da tradujete valutama običnim, zlato, srebro itd. itd. Ali evo, držimo se ovde kripta, a zdrav nam je margin, znači nismo stavili nešto mnogo i nenormalno itd. itd. Tako da, mnogo bolji interfejs, dalje ne mora KYC, imate dole kodove, pa koga zanima, samo oprezno. E sada imamo pozitivne i negativne vesti. U Oklahoma je pozitivne vesti, prošao je jedan mali zakončić koji vam daje prava, zamislite, prava da sami čuvate svoj novac. Znači, došli smo do toga u ovom svetu slobode da vi morate da se borite da imate pravo da čuvate svoje pare. Znači, suludo. Imate pravo da imate svoj nod, imate pravo da rudarite BTC, imate pravo da čuvate i trošite Bitcoin i druge digitalne asete i tako dalje, tako dalje. Takođe će zabranjivati neke stvari, braniti ljude da rudare itd. To su dobre stvari, ali ovo, ovaj čovjek.
Ovaj čovjek je genije. Mnogo volim Twitter, jer kaže nešto i odmah ga neko podsjeti koliko lupa gluposti i koliko su ovi političari generalno veoma licemerni, jel te? Dakle, on će sada povećati tarife, a onda je pričao da Trump nema pojma i zašto Trump podiže tarife. Znači, katastrofa. E sad, isti taj Trump, sad ljudi će reći ovo je super pozitivna vest, i ono kao pozitivna vest, jer treba dobiti izbore. I ja ovde, ako gledate sad naš interes, recimo mi smo kriptaši, jeste mi smo ovde u Srbiji ili Bosni ili te god da ste ovde kod nas, nećemo mnogo uticati na nas lično, jer njihovi zakoni ne utiču na nas, ali realno ako gledamo, utiče, jer Amerika je, jel te, lider. Sa druge strane, ovo govori da Trump je shvatio ili su njegovi savjetnici shvatili i počeli ga da ga savjetuju da bude pro kripto, jer to može da donese glasove za njega. Ne želim samo da pročitate ovu vest kao Trump podržava, onda kao Trump je kralj, bla bla bla. Jeste kralj u odnosu na Joe Bidena, bilo ko, i Murphy, ovo moje kuće, ono senilnije, ali u suštini, fora je da nije on sad mnogo dobar čovek, on će nas da spasi, nego je to jedan način da dobije izbore. Takođe, ono što nadam se da shvata, a to je ovo što je rekao, a to je ono što je bitno da shvati, a ne samo da kaže da bi dobio izbore. Jako je bitno da ne dozvole da kripto ode iz Amerike. Mislim, govorim iz njihovog ugla, njima bi bilo bolje, njima bi bilo bitno. Zašto? Zato što već investicije, više poreza se plaće njima, jer te programeri imaju posla. Znači, bolje je da imate jednu takvu industriju budućnosti da vam nosi u Dubaj. Znači, nije to fora. Tako da, s te strane, nadam se da Trump misli ovo što govori i da nije samo fora pred izbore, jer ko se seća, ja se sećam dobro njegovih starih izjava, gde je pričao da Bitcoin ne valja i da on podržava samo dolar. Tako da, ne treba zaboraviti ni to, ni u kom slučaju, ali treba biti realan i skapirati da za nas je bolje da očigledno po ovim izjavama pobedi Donald Trump. E sad, jedna zabrinjavajuća vest, jedna vest koja nema veze s logikom i ne znam kako je sud uspeo ovo da dosudi, ali ajde, ja nisam pravnik, možda nemam pojma. Developer Tornado Cash-a, ako niste čuli za Tornado Cash, Tornado Cash je alat koji je u stvari od vaših transakcija pravio anonimne transakcije. Znači, vi imate neku Bitcoin adresu i želite, da kažem, da sakrijete vaša sredstva, da prebacite to na drugu adresu, da se ne vidi. U suštini, to ne morate da radite da bi krili nešto, nego čisto radi vaše bezbednosti. Otišli ste, ne znam, platili ste u prodavnici jabuke Bitcoinom, lupam, i sad taj prodavac tamo proveri vašu adresu i vidi koliko para imate. I to ne mora uvek da bude prijatna situacija. Zašto bi neko morao da zna koliko novca imate? Kad platite karticom, prodavačica ne zna koliko para imate. Tako da je ovaj alat generalno bio jako, jako koristan. Međutim, naravno, koristio se i za pranje para. Logično. Međutim, tom logikom, ako idemo, znači, čovek koji je, ne znam, izmislio pištolj, treba isto da ide u zatvor, čovek koji je izmislio, ne znam, računa treba da ide u zatvor, zato što ljudi koriste računare za, ne znam, sve i svašta, pa naravno, eto, i da koriste Tornado Cash, pa znači, računar je kriv, znači, AMD je napravio procesor koji je omogućio nekome da nešto uradi nelegalno. Isto tako, Chrome je brauzer koji je možda neko koristio za Tornado Cash, pa i to bi trebalo da bude nelegalno. Znači, po ovoj logici ispada sve što može potencijalno da se koristi u ilegalne svrhe je nelegalno i kreator toga treba da ide u zatvor. To je logika ove sudske odluke. Znači, ja se nadam da će biti, ne znam da li ima prava na žalbu i tako dalje, ali ovo je stvarno ozbiljno. Znači, bilo ko ko vozi BMW, ako BMW udariš nekog na ulici sa BMW-om, kriv si ti i kriv je proizvođač BMW-a. Mislim, totalno nema nikakve logike. Ja znam da je poenta ove presude je da niko više ne pokušava da pravi alate koji vam dozvoljavaju da budete finansijski anonimni. To je poenta presude. Nije poenta presude, jao, neko je pravo pare, nego ne smete da budete finansijski anonimni od nas,
koji kontrolišemo svet. Pišite naravno vaš utisak i vaše mišljenje u komentaru. Po meni loša, nelogična odluka, mislim opet logična je s te strane šta želi da se postigne, ali nelogična kako ovo možda prođe na sudu, ali dobro. Tako da to vam je to. Vidjet ćemo danas šta će biti sa inflacijom, da li će to pomeriti BTC. Po meni bit ćemo možda malo samo onako nestabilni i to je to, ne vjerujem da će biti nekih velikih promjena. Tako da to vam je to, živi bili, ostavite like i vidimo se u sljedećem klipu.